Bićemo narednih dana i nedelja u medijima dosta čitati o ultimatumu i o pritiscima na Srbiju da se odrekne Rusije i da joj, zavede sankcije. Meni se čini da je tu jedna lažna dilema koja se kao nalazi pred vladom. Sa jedne strane, ukoliko ostanu lojalni poziciji koja podrazumeva bar neutralnost u Ukrajini, a ne treba zaboraviti tu neutralnost i u Vašingtonu i u Moskvi doživljavaju kao prorusku poziciju. Dakle, ukoliko zadrže tu poziciju, tog trenutka staće evropski pregovor. Da se razumemo, ni građanima u Srbiji, a čini li se više ni političkoj klasi, nije nešto previše stalo do Evrope. Taj mit je od 2008. do danas, čini mi se, potpuno izduvao, međutim, sa jedne strane njega prati jedna vrsta inercije, a sa druge strane, taj mit postaje jedan bezbednostni aspekt, zapravo, ove vlasti. Ako vas skinu sa pregovora o Evropskoj uniji, tog trenutka vi, evropskoj političkoj klasi, postajete životinje nad kojima je odstrel dozvoljen. Sa druge strane, oni, dakle, u ovom slučaju, oni ne mogu da se odreknu Evropske unije. To sam hteo da kažem i propustio. Sa druge strane, oni ne mogu da okrenu leđa Rusiji. Ne zato što oni to žele ili ne žele, jedno i drugo. Jednostavno, oni to ne mogu. I hoću da kažem, i to je zapravo poenta ovoga, ultimatum je postojeći, ali to neće biti ultimatum vlade. Ta vlada, po mom mišljenju, koje je možda sada malo preslobodno i pre radikalno, ali vlada će se pred tim pokazati nesposobnom i nedoraslom i mislim da će ona po tom vrstom pritisaka odstupiti u nekom trenutku. I tada ćemo zapravo shvatiti da je ultimatum postavljen nama kao narodu, nama kao građanima, nama kao državi, a ne nama kao jednoj vladi. I to je ono što nas razlikuje od 1914. Tada je to bio ultimatum i za vladu, i za državu, i za građane, a ovaj put to neće biti, utoliko više što vlada nema izbor. Mi imamo izbor. I mislim da je veoma važno kako ćemo se ponašati i čemu ćemo verovati u tim trenucima kada dođe do te vrste napetosti. Hvala.